se uletelo sa Bakšom i ekipom u takvo vrtlog, vidi to, takva parodija, da je to strašno, nisam od tebe to očekio, ajde ono s Markom, ovo ono i okej. Okay. Jesi mi ispala nemoralno u nekom trenutku? Druže, di si ti uletela, ti si u kurcu. Sutra ćemo se družiti kad bude radija. Sutra je druženje, tokom radija, hitamo ciperipija na kauču. Nemoj se tako ponašati, ajde. A? Neš biti dosadna. Aj. Kako ovo je Mine pjesma. Minu upočeo oči. Aj, steš ljudi na ti. Zatvori oči sekund. Zatvori, ne možeš žmirit. Ne pobegneš. A? Ne pobegneš. Zatvori oči i nemoj otvarati oči 3 sekunde. Ne, zapovim. Ajde, vjeruj mi, neće te u usta poljubiti. Digni glavu ovako. Zatvori oči 3 sekunde. Nemoj to. Ajde. Samo pobegneš kao. Idem. Legendo. Ajde. Iš tamo. Sutra se vidimo. Ajde. Ne idem, spavat ću u kući. I onako mi je član izolacije na partiju. Nema je. A tebi je slaći da legneš negdje ako to dođeš da pričeš sa nemorom? A šta, jel me primaš da spavam kod tebe? Da, reci lijepo. Da li ne? Dođi da pričam. Šta je folirantu, šta mi govoriš tako, da? Jel da ili ne? Reci ovako. Sad čekaj mi da si slušao. Ja ne znam, evo. Sad čekaj mi da si slušao. Evo ti nijedna kamera, ne znam. Samo od sebe. Lijepo se druži. Ne budi ovako u druženju. S tobom. Nisi ti meni Brenda. Sram ti bilo. Sram ti bilo. Ajde, ajde. Dođi da pričam. Molim. Kako se ruši? Pošto, ajde, vidimo se. Ajde, ajde. E, nećeš da dođeš? Doću. Sutra. Malo. Sutra.